Zdravo ljudi, mi se trenutno nalazimo u Leskovcu, seli smo da popijemo kafu i odradimo rekapitulaciju prethodne godine, popričamo o nekim stvarima i onda smo došli do zaključka da bismo mogli i sa vama podijeliti, da bi bila dobra ideja sa vama podijeliti iskreno neke stvari koje nisu bile tako lepe u prethodnoj godini. Da, nećemo da kažemo negativne stvari, nego da ih zovemo onako manje lepe. Sa izazovima sa kojima smo se susreli. Da, i da samo napomenem da se svi ovi izazovi tiču isključivo nas i naše firme i toga kako smo se mi snalazili u tom nekom biznis svetu, jer smo mi svi mlada ekipa, tako da neke stvari koje smo primetili kod nas da nisu valjale, da bismo mogli bolje i šta bismo mogli na kraju krajeva da ispravimo i budemo bolji. Da. A i da eto vi koji gledate možda budete želeli da otvorite svoje firme, pa eto budite spremni da će vam se sigurno nešto od ovoga i desiti. Kad krenete da vodite firmu i kad krenete da plaćate plate i kad krenete da razumete PDV, poreze i doprinose, onda shvatite da je to sve jako komplikovano. Naročito ako prije toga niste imali neki background iz ekonomije ili niste se bavili tim nekim inovacijenim stvarima tokom srednje škole. Pa vam sve bude čudno. Sve što ima je čudno, moj zaključak. Tako da nama je ova godina prošla bila jako teška da shvatimo te neke stvari, kako one funkcionišu, kako da optimizujemo troškove, kako da radimo taj marketing malo jače, kako da, isplaniramo budžet za neke stvari, jer mnogo je bilo jednostavnije u prethodne godine, jer smo imali 4 čoveka i sad kao o tim platama manje brinemo, znamo kako ih plaćamo i sve. Međutim, sad kad smo krenuli u tu avanturu koja se zove imati svoj produkt, svoj proizvod, sve su se stvari zakomplikovale i moj savjet jeste da nađete nekog konsultanta koji će da vam pomogne da razumete pre svega neke osnove ekonomije i biznisa, jer nije isto kad pročitate na ChatGPT-u ili na Google ili pogledate neki video, opet ljudi koji vam prenesu neke stvari, oni imaju mnogo više obzira i mnogo više iskustva u tim nekim day-to-day situacijama. Ne dobijete sterilan odgovor kao od ChatGPT-a. I samo bih još htjela da dodam da nije uopšte loše praviti finansijske planove i ovim putem setila sam se kolega iz Eteriusa, baš smo bili pre neki dan s njima na ručku i pričali o tome koliko oni planiraju svoje budžete i kako je zapravo dobra optimizacija troškova, znači dugoročni rad, rast i saradnju, tako da u narednoj godini definitivno moramo više i da učimo o tome i da se pobrinemo za to. Da, takođe još jedan izazov sa kojim smo se susreli bila je komunikacija. Kao što Gorana rekla, i broj ljudi u timu se povećao. Mnogo je tu više različitih ličnosti, sa svakim se moramo mi međusobno da imamo dobru komunikaciju. Onda klijenti kojima želimo da budemo stalno na usluzi, da mogu da nas kontaktiraju, pitaju za sve što im u tom trenutku treba. Takođe Nervit koji smo upacirali na tržište, sve oko toga i zaista dosta stvari koje su se u jednom trenutku baš vrtoglavo krenule da se dešavaju i bilo je baš izazovno iskrenuti sve to i imati dobru komunikaciju između članova tima Nerbita, između Kotkida, između klijenata. Dosta toga trebalo da se odradi, ali naučili smo da je to ključ, da je zapravo komunikacija, koliko god kliše zvučalo, komunikacija je ključ. Da, ja moram da dodam još jednu stvar, zato što, možda nismo malo prepomenjali dok smo pričale, ali ja mislim da ja isto moram da shvatim da nije loše delegirati posao i da je to zapravo ključ stabilnog života i poslovnog i privatnog. Kad vidiš da nešto ne može, ne ide, znači ili zovi za pomoć ili posao prepusti nekome. Jer meni se dešavalo x puta da neke stvari koje su banalne, koje sam ja uradila milion puta do sad, ali kad ih radim u 2 ujutru zato što je hitno i zato što mora i zato što nisam pitala za pomoć, napravim problem kojega posle toga rešava ceo tim. Tako da, moj najveći savjet i definitivno jedna od stvari koju nosim sa sobom u 2026. jeste da ne uzimam previše stvari na sebe i kad ne mogu, kad sam se precenila, kad mi nije dan, u redu je ljudski da kažemo stop, može li neko da uskoči i stvarno da mi je tim takav da u svakom trenutku svi uskaču, sa tim nemamo problema.
verovali ili ne, postoji nešto i što gore ne može. Sad je video se desilo. Da, također šta je još bilo problematično, što smo, nije problematično, jednostavno su se tako kockice u tom trenutku posložile da su se mnogo stvari u istom trenutku desile. I mi smo previše željni svega i htjeli smo da budemo svuda i u istom trenutku na više mjesta, što je malo bilo teško. Ali dobro, tako da se desio konferencija u Dubaju, naš Cybertech, sve je to bilo potrebno ozbiljne pripreme i organizacija svega toga. Nakon toga Lisabon, baš dosta toga. I onda, naravno, plasiranje Nerbita na tržište, klijenti, sve je to bilo potrebno odraditi onako. Možda nam je trebao bolji plan, ali sa druge strane, stvari su se prebrzo dešavale da bismo mi tu mogli nešto posebno da planiramo. Sada naučili smo dosta iz toga, naučili da možemo da se itekako dobro snađemo u tim kritičnim trenucima i da pod pritiskom zapravo poprilično dobro funkcionišemo, što je malo i zastrašujuće. Ali dobro, sa druge strane, možda i dobro što smo kroz to prošli, da bismo sada za sljedeću godinu znali da možemo da odreagujemo u takvim situacijama, ali da i možemo da ih izbjegnemo. Da, ja se malo plašila zato što su nam se zaređale na situacija za situacijom i shvatili smo da mi stvarno možemo u tom panik modu mnogo daleko da doduramo. I onda kao, kako će ovaj tim da funkcioniše kad mi radimo u normalnom modu, kad nije adrenalin na maksimumu i kad nismo u toj nekoj opštoj panici i stresu. Tako da to nas je onako mene bar malo plašilo, pa je to sad ovdje smo shvatili da je to definitivno jedna od stvari na koje ćemo raditi, da smanjimo panik mod, da povećamo normal mod, ali da i dalje držimo taj panik mod kao rezervu gde jednostavno ne možemo drugačije, zato što na kraju dana mi se bavimo DevOpsom i tu smo on call za sve probleme, za sve naše klijente. Da. Sad, stvar koja možda mene ovako generalno najviše uplašila na početku ove godine i imali smo dosta stvari koje su bile teške za prebroditi, za naučiti, za uraditi, jesu da smo imali dosta tehničkih izazova. I sad ja ne mislim da tim nije tehnički sposoban, nego da smo u trenucima u kojima smo radili različite stvari, jednostavno bili možda mi slabije tehnički organizovani. Recimo, početkom godine imali smo neku situaciju, spremali smo neke buildove za iOS, u tom momentu prihvatili projekat, ja odešla na poslovno putovanje, imala u tom trenutku Mac, nismo imali gde da buildamo, morali smo da uzimamo nove laptopove i ostalo, tako da ta neka opšta organizacija nam je napravila malo, meni bar bila dosta stresna. Što se tehničkih izazova tiče, mi kao kod Kido uvek stojimo iza toga da ćemo da damo šansu svim mladim ljudima i da, mislim, ja sam mnogo rano krenula i baš volim što su ljudi koji su meni bili uzori kroz taj neki rani početak karijere, sad već pre 7 ili 8 godina, 8 skoro. Voljela bih stvarno da ti svi ljudi, da i ja isto tako vratim zajednici i onda smo zaposlali ljudi koji su možda bili sa manje iskustva, a u DevOps svetu kad neko dođe sa manje iskustva mora da prođe stvarno jedan ozbiljan trening, da dođe do toga da može samostalno da radi stvari. Tako da čini mi se da su i tu očekivanja donekle bila pogrešna i da smo trebali da damo možda i još više šanse mladim ljudima, ali u smislu da i oni pogreše i da oni imaju vreme za učenje i da tako kao tim napredujemo. Takođe, šta je sad ne sa tehničke strane, ali ovako bilo veoma nama problematično, jer kao što Gorana rekla, u DevOpsu ne možete vi mnogo toga da planirate, a opet morate uvek biti dostupni klijentima kao podrška, jer što god da pođe po zlu, kome se prvo obraćate, zna se. Iako je veliki problem isplanirati odmore, ko će kada biti dežuran, kako ćemo se rotirati, ko će biti kada odgovoran za šta. Naprimer, kad je Goranin odmor od 3 nedelje, odsustvo njeno 3 nedelje se planira par meseci unapred, da bismo mi ostali mogli da organizujemo vreme i to kako ćemo da delegiramo posao, dežurstva, znači da damo svoj maksimum klijentima, da to niko ne osjeti. Sad ne kažem da je lako da se zamenimo, ali da ne osjete klijenti, sa druge strane da svako ima vremena i za odmor i da može da uzme kad god on to htio. Tako da i to je bilo onako izazovno, ali mislim da smo ga dobro odradili. Što se tiče nekih konferencija i pitcheva, mislim da smo tu
reagovali kako smo stigli, da plan apsolutno nije postojao. I sad možda bismo mi bolje planirali stvari, ali smo se jednostavno odlučili, život ti da šansu, ti je ugrabi pa gde stigneš. Da, ili je propustiš pa ne. Ili da. Mi nismo htjeli da je propustimo, mladi smo, kada ko ne sad, tako da smo jurili i žurili. Mislim, ja se sjećam, mi u Lisabonu spremamo se za pič koji treba da počne u 8, kad će ja sedimo u 6, jedemo, jer celog dana ništa jele nismo. Pokušavamo da se nekako izvedimo, da nađemo tu neku malu energiju i zadovoljstvo. I ja ispravljam taj pitch i sad kao čoveče, koja nam je publika sad, kao sad kog mi pravimo ovo, ko će da nas sluša, kao što nismo poslali mailove unapred, što se nismo ranije prijavili, kako da to bolje organizujemo. Tako da mislim da nam je to mnogo, mislim davalo nam je taj sitan stres koji ja volim, moram da priznam. Koji nas je pokrenuo. Da. Ali definitivno mislim da bi mnogo lakše bilo da smo to planirale bolje. Da, takođe smo možda i propustili neke prijave za pičeve, zakasnili. Trebalo je samo da se submita forma, mi smo zakasnili na to za minut, jer jednostavno neke stvari su rađene u poslednjem trenutku, probijeni su rokovi, ali to je opet iz razloga jer se mnogo stvari u paraleli dešavalo i bože moj, ne može sve uvek ići 100%. Pa da. Ali dobro, mislim, boljom organizacijom i boljim planiranjem za narednu godinu, verujem da ćemo i te situacije svesti na minimum, ali naravno i to iz toga se nešto nauči. I za sam kraj možda jedna od stvari u kojoj smo failali, ali ja verujem, mislim, failali smo i u 2023. i u 2024. i failali u 2025. Ne zato što mi ne možemo da se organizujemo bolje, nego zato što mi hoćemo mnogo stvari. I ja bih voljela s jedne strane navodim to kao negativnu stranu, to je manje lepu stranu, a s druge strane ja ne bih voljela da ovaj tim funkcioniše ikako drugačije, jer mi ni sa jednim rokom klijentskim nismo zakasnili, ništa nismo probili što se očekivanja tiče, dakle, taj deo i dalje bio savršen, ali možda ova neka interna organizacija bi mogla da bude bolja, s tim što mi moramo definitivno da se stopiramo i da kažemo možemo ovo da postignemo sada, možemo ono da postignemo u nekom narednom periodu, ali sve kako smo radili u prošle godini, jedno za drugim sa milion momenta, to ne funkcioniše, nažalost. Da, s tim što smo na organizaciji počeli da radimo već na kraju ove godine, sa Džiraboldom, sa još nekim internim, sa svakodnevnim daily, koje smo imali i pre, ali nismo se striktno držali tog rasporeda, jer svako ima od nas svoje klijente, svoje sastanke i nismo svi mogli da pronađemo vreme za to. Sada smo udvojili striktno vreme kad će to biti, striktne taskove. I ja mislim da je to dobar uvod za narednu godinu i dobar početak. Ništa, mislim da smo se onako ispričali poprilično o svim ovim manje lepim stvarima i da smo vam dali neke realne savete i ispričali smo ga stvarno iz srca, sa svim kao što mi uvek radimo, iz kotkile, da, iz srca iz kotkile. Tako da, ništa. Mi ćemo da nastavimo da uživamo u kafici, vratno preći neku picu, a mi se dalje družimo. Pozdrav!